Ljudi, danas ćemo malo da pričamo o BIOS-u. Znači, šta je to BIOS i čemu on služi? Prvo, BIOS je mozak ili srce kompjutera, da kažemo. Znači, u BIOS-u možete podešavati sve. Znači, jednom rečju, sve možete podešavati. Znači, koliko hard diskova želite, kad instalirate Windows, pa koliko da vam bude prvi, da li sa diska, sa flasha ili sa ne znam čega još. Znači, bez BIOS-a kompjuter je ništa. Znači, da kažemo, iz BIOS-a dolaze svi podaci i to. Tako da to bio kratak, čisto onako tutorial, pošto nisam znao šta da snimam. Tako da ljudi, to je to. Pozdrav, vidimo se, lajknite, subscribe, share, ne volim, tako da.